Kaži mi, vidim izlaziš, znači da si rano došao za broj. Oko 15 do 7. 15 do 7? Da. I koliko si čekao da uzmeš broj? Pa do 7 i 10. Dobro, a post toga? Pa imao sam zakazano u... Pisalo je od pola 1 do 1. Evo sad završavam sve. I evo sad si završio. Tako. Tako ipak malo bolje, ali se čeka ujutro, bilo ujutro gužo. Tamo jedno 100 metara. A? Jedno 100 metara na niže. 100 metara na niže bila gužva. Jutro su. Pa tako je. 280 broja su valjda podelili. Koliko? Oko 280 broja su podelili, koliko čujemo. A kako oni izađu pa vam dele brojeve ili kako stižete? Kako stižeš dati broj? A šta oni ne izlaze napolje? Ne, napolje dele brojeve. Napolje. Pa ti si bio među prvim? 117 broja. 17. U sedam. A ovi što su došli kasnije? Ne znam, verovatno veći broj. I to će znači oni da dođu tek popodne. Tako je. Ali bolje i tako nego... Da. Vidimo. Izvinite, mogu da vas pitam vas? Ne. Dobar dan. Mogu da vas pitam? Možete. Koliko vremena čekate? 10 minuta. A kad ste došli za broj? Jutro su 6. Hm? Jutro su u 6. I koliko ste čekali? 15 minuta. A koliko vam je trebalo da stignete za broj? 5 minuta. Znači da ste rano došli? Da. U koliko? U 60. Navili ste sat? Da. Da zvoni? A iza vas bilo mnogo rad? To bilo. I završili ste sad? Četim se. Pa iste broj imali? Kamo da? Da vidi kako je zad. 141. A od 1 je počelo? Od broja 1? Pa to mi je posvaljeno. Pa koliko njih deli to? Kako izgleda deoma? Pa put deleno da... A gde stojite dok vam dela? Tu. Tu, oni siđu u dozbu. Hvala.